piše Čarobni Doboš. Filimena, Fi, šta je bilo? Zašto si toliko tužna? Umjesto da si tužan, treba da si srećan. A mene? Šta mene čini srećnom? Pa, priroda sigurno. Životinje, livade, šume, cveće, mačići, zeke, leptirići ili vrapci. To je tačno, Bibi, tačno. Bilo je jedno moje najomiljenije mesto na svetu. Ali nema ga više. Kako ga nema? Kako misliš nema ga? Kako je to moguće? Evo proleće, sve cveta. Po ceo dan smo sada na polju. Trčimo, pravimo vence, beremo kamilicu i tako. Da, ali nije kao u Galičniku. Tamo sad nema proleća. Pa kako to misliš? Kako to misliš nema proleća u Galičniku, Filimena? Ove godine u Galičniku proleća nije bilo. Nije se mogla videti ni jedna boja. Sve je bilo sivo, kao da je neko bacio crnu magiju na najlepše proleće koje se javilo svuda. I zato smo mi napravili tim da istražimo šta se tu desilo. A u našem timu je Bobby, Filimena, Bu i ja. Filimena je dala Bu čarobni napitak kako bi mogao da se kreće svuda tokom dana. Kada dotaknem zemlju, mogu da osetim cveće kako se smrzava i kako se plaši. Da, čak se ni oblaci ne mrdaju. Ceo dan sunce nije ogrejalo. Oblaci kao da su zavareni. Samo nad Galičnikom. Iako nisam ljubitelj sunca. Razumem te skroz, da. Filimena, Fi, ako postoji magija za buđenje proleća, da li onda postoji nešto što je uspavalo proleće ili nešto protiv buđenja? Ima. Ali to su zle i gadne čini. Ja ne znam takvu magiju. Istina živa, ne znam. Pa možda ti ne znaš, ali ima neko ko zna. Jel moguće da se opet vratila zla veštica? Čoveče, pa da, ona se sigurno negde sakrila. Joj, samo ona može da uradi ovako nešto. Može biti. Hajde da se odmorimo i da je potražimo sutra ujutru. Može? Radujte se! Sada! Da! Prizvaćemo je samo ako smo razigrani i radosni. Da! Ajmo, skačite, pevajte, plešite, zviždite! Idemo! Kad je veselo, ona se razljuti! Ovde sreća nije dozvoljena. Zašto igrate te glupe igre? Aha, jesi li ti ovo uradila? Da nema cveća, da nema boja, a? E, sad ćeš da vidiš, ti veštice bezobrazna. A u čemu je problem sa sivom, a? To je moja omiljena boja, siva. A od zvukova ja najviše volim tišinu. Ti Galinček u proleće, ti bezobraznice jedna! Čiribu, čiriba, u miša nek se pretvori veštica! A šta će ti pa proleće? Cvetovi izazivaju alergije, pa ptičurine krešte po ceo dan i derišta prave haos napolju ceo dan. Katastrofa! Bljak, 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 bljak! Ha ha ha!
neka bude zima još 3 veka. Čovek mora da odmori, rad da dočeka. I tako, zla veštica nas je bacila u neku pećinu. Ali na sreću, tu je bio Bu. A on odlično vidi u mraku. Oh, moj štapić! Izgubila sam čarobni štapić! Oh. E, sva sreća da sam ja ovde. Hej, koliko bi bilo dobro da svi možemo da vidimo u mraku kao Bu. Pa znate li koliko bismo struje tako uštedeli? Hej, vidi! Našao sam ti štapić. Aha. Palačinke mi smo pekli. Štapić nek zasvetli! Au! Jel ovo neko skriveno blago? Ovo su stvari što donose sreću. Zato nas je veštica ovde zatvorila. Isto kao i mi. Hej, vidi! Vidi! Puno je igračaka! Pa ima i instrumenata! Stvarno? Mnogo dece je ostalo bez sreće. Kako neko može da bude toliko zao? Možda ćemo naći nešto što će nam pomoći da izađemo odavde, a? Lopatu ili pijuk? Koli je srećan sa lopatom? Ti ne znaš mog dedu. Čekaj, samo da pomerim ovaj doboš. Bobi, vidi! Pogledaj, boja se vratila! Ej, vidi ti to! Ali samo na ove knjige i na ovu lampu. I na ovo čudo. Pa to je razboj! To je razboj za predenje! Ovaj doboš je čaroban! Udri ga opet! Ali jače i u ritmu! Ne treba da mi kažeš 2 put! Ha, idemo! Aha! Pa sad imamo kontramagiju protiv zle veštice. Au, udri to jače. Možda će nas izbaviti iz pećine. Aha. Dosta! Glava će mi pući od te buke. Nek teče lava vruća, da spali mu se kuća! Ne! Vi grozna, deco, i vaše odvratno proleće! Balavci, vratit ću se ja opet, vidjet ćete! I tako, uz ritam čarobnog doboša i pozitivnim filimeninim stavom, proleće se vratilo u Galičnik. I to znate kako proleće društvo. Sve.